Nastavljamo dalje sa emisijom Otkos. Kao što sam najavio, moji i vaši gosti su predstavnici dve uzorne firme koje deluju i rade na tržištu Srbije. Sa moje desne strane, gospodin Lazar Đigurski, Inter Agrar Srb. Dobroveče, dobrodošao. Hvala lepo. Amazon Enverke, Nebojša Vučković. Dobroveče, dobrodošao. Takođe. Gospodo, 2010. podvlačimo crtu, Inter Agrar 2010. godine, Amazon Enverke 2010. godine. Izvolite. Kada je posao u pitanju? Da. Pa kada je posao u pitanju 2010. ja mogu reći da je za Inter Agrar, bez obzira na težinu godine i na sva ova globalna dešavanja, bila uspešna. Jel? Mi smo se pre svega programski zaokružili. Vama je to poznato jer ste nas od početka godine preko svih onih stvari koje smo organizovali. Od osnivanja firme. Da, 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 Novosadskog sajma. Pa evo, sa ovom emisijom koja je obeležava ujedno i završetak ove godine, ste nas ispratili i puno stvari smo mi ispričali do sada u Slaviša tvojim emisijama, šta i kako smo radili i šta smo nameravali. Uvijek ima stvari koje nisu ispunjene, međutim, ja lično ne mogu biti nezadovoljan ovom godinom. Pre svega smo zaokružili saradnju sa Amazonom, postali smo ekskluzivci što se tiče Kvernelanda, dobro unapredili poziciju i prodaju Fentovih traktora, zaokružili priču sa Tehnostrojem. Ja stvarno ne mogu biti nezadovoljan. Ono što mi je jako bitno, jedan od osnovnih ciljeva je bio da plasiramo, ja to i dalje zovem individualni sektor poljoprivrednih proizvođača, kod individualnih poljoprivrednih proizvođača, pre svega traktore slabijih kategorija, i zahvaljujući subvencijama koje su bile ove godine, mi smo stvarno jedan lep broj traktora od tih nekih, u toj nekoj srednjoj kategoriji plasirali, i sad pred kraj godine smo opet potvrdili da jesmo apsolutno lideri u domenu teških traktora. Tako da, svaka čast, svaka čast. Nebojša, priključne mašine su u pitanju, čini mi se. Razne koje Amazone proizvodi, imao sam prilike da budem u fabrici, 2010. sa aspekta vašeg prisustva ovde u državi Srbije. Pa evo, pre svega da kažem jedno veliko hvala našem distributeru za Srbiju, Inter Agraru, koji je ove godine napravio jedan veliki napor, koji je, da kažemo, jedan trend koji Amazon ima već više od 20 godina na ovim prostorima zadržao, koji je uspeo da unapredi našu prodaju, da sačuva renome koji smo mi dugogodišnji imali, što se tiče ne samo kvaliteta mašina, već uopšte i svega onoga što prati prodaju poljoprivrednih mašina. Tako da, s te strane moram da kažem da smo izuzetno zadovoljni. Posebno ističem jedan veliki broj prodatih mašina, znači konkretno sejalica za žitnih sejalica, sejalica za ove strnine, koje smatramo velikim uspehom, takođe zahvaljujući Inter Agraru, i jednu prolećnu akciju koju smo sproveli u potpunosti negde početkom godine. Što se tiče prodaje, ja moram reći da je generalno gledano, kada uzemo sve ovo u obzir što sam rekao, moramo reći da smo ipak zadržali jedan neki udeo prodaje Amazone mašina na tržištu Srbije, i to nam je jako drago. Sa druge strane smo učvrstili naše međusobne odnose, tako da imamo jednu dobru bazu za iduću godinu, barem kada je Amazone u pitanju ovde u Srbiji, jednog sigurnog partnera. Da, šta je najčešće što se traži sad ovde, gospodine Vučkoviću, s obzirom da znamo kakva je situacija, ali bez tih savremenih mašina, bez toga nema ni visokih prinosa, znamo i to. Bez savremenih mašina nema ni dobre obrade. Vi ste sigurno tu jedni, pozicionirani ste dobro i lideri ste u tom sektoru, čini mi se, tih mašina koje nudite, kako za konzervatorske sisteme, kako za ove druge obrade, sve imate od mašina u ponudi, čini mi se. Pa evo, odgovoriti na vaše pitanje je, kada vi imate u svom proizvodnom programu, kao što ima firma Amazon Enverke, znači... Široka je paleta. Jeste, jednu široku paletu. Tada mi u stvari gledamo, mi smo ranije gledano u zadnjih 10 godina, recimo, imali jedan trend da smo prodavali mašine prvenstveno namenjene za veće površine, znači za mašine koje su namenjene da urade velike učinke u kratkim agrotehničkim rokovima i tako dalje. Sad imamo jednu novu strukturu proizvođača koju vi, što kaže, kao televizija i vi lično kao emisija odlično pratite. Znači, to je jedna nova struktura koja je vezana za neke manje površine, ali i za njih mi imamo adekvatne mašine i odgovore. Teško je generalno reći šta je to u stvari što u ovom trenutku kada je reč o priključnim poljoprivrednim mašinama najbolje ide. S jedne strane imamo i dalje neke konvencionalne sisteme obrade koje podrazumevaju oranje i tako dalje.
što je po meni nesumnjivo sigurno nešto što će ostati na ovim područjima, pogotovo kad imamo situaciju kao što imamo ove godine, vlažnih godina. Sa druge strane, sistemi za konzervacijsku obradu se javljaju, za njima se javlja potreba onim momentima kada moramo, barem kod nas govorim, znači kod nas, kada moramo vrlo brzo da nešto odradimo, znači evo imate sada situaciju da još uvek su svi zaglavljeni sa repom, sve stoji, velika je vlaga u zemljištu i tako dalje. Sada se mora ići u neke alternativne sisteme gde će ta obrada biti u što kraćem i bržem roku obavljena do kraja godina, eventualno za prolećnu setvu. Teško je generalno reći, ono što bi posebno istakao je bio veliki akcenat na ovaj žitnim selicama, što nas posebno raduje. Sa prskalicama i rasipačima mineralnih đubriva smo takođe zadovoljni. Ono što je takođe isto za naglasiti kao jedna velika ovako, da kažem, i lepa stvar, jeste što sve više uvođenje elektronike kod tih mašina. Znači, sada polako ulazimo u period kada će mogućnost, znači, navođenja satelitskog i tako dalje biti sasvim moguće kod nas u svakom trenutku. Logično je pitanje, postavlja se to, ta prateća ova infrastruktura koja prati ove mašine koje ste prodali, gospodine Đigurski. Da li je imate svu tu logističku podršku, s obzirom da znamo kada to što reče gospodin Vučković, da je to u pitanju, ovaj, kako se zove, deo elektronike i svega. Servis, to je kratko rečeno. Pa, mi smo organizovali naš servis na principu outsource servisa, koji je, da kažem, 100% uvećan ove godine. I servis je zasnovan pre svega na apsolutnoj profesionalnosti ljudi koji tamo rade. Znači, ja nije mi poznato... Vi ste najzadovoljniji kad servis ne rade? Da. Naravno, imamo neko na vezi. Halo? Halo? Dobro večer. Pozdravljam Gruju i Silbaša. Kao da sam ga ja pitao, veruj mi. Hvala ti, Gruja, što gledaš. Pozdravljam gledalca, jel? I zahvaljujem se na ovom pitanju, pošto je baš u prethodnom periodu, znači u prethodnih 2 meseca, završena, da kažem, fuzija između fabrike La Verda i Akko korporacije, čiji je Fendt član. Kao što vam je poznato, Fendt je proizvodio kombajne u 2 fabrike. Jedna je bila u Dronimburgu u Danskoj, a druga je bila u La Verdi u Italiji. I svima je poznato da La Verda kombajn se nije puno, sem po ceni, razlikovao od Fentovog kombajna. Bilo je tu nekih sitnih tehnoloških razlika, ali u biti to je bilo do sada. Ono što će biti od sada je da je Akko većinski vlasnik nad svim tim pogonima i da je svoju fabriku iz Dronimburga preselio u pogone u Italiji, gde će se sada kompletno praviti i onaj dronimburški kombajn, isto kao i ovaj La Verdi. Tako da, generalno, Akko korporacija će doneti odluku kako će se, koji će dileri koje prodavati, pod kojim uslovima i kako tokom sledeće godine i da li će La Verda kao brend opstajati, ja u to sada ne bih zalazio. Ali to je ono, znači to je informacija koja se, za nešto što se izdešavalo u prethodna 2 meseca, tako da kažem. 2011. gospodine Vučkoviću, s obzirom da najavljuju da će biti teška, s aspekta vašeg kao prodavca mašina u Srbiji, potencijalni kupci i sve ostalo, zadržat ćete tržište, siguran sam. Ako bi gledali neku, ovako da kažemo, kako bi je nazvali mi mehanizatori, neku, kad bi radili neku hronografiju tih proteklih godina, zadnjih koliko sam ja, 20 i više godina u ovom poslu, nijedna godina nije bila laka. Svaka godina je bila vezana za određene probleme. Ako nismo imali para, imali smo dobre klimatske uslove. Ako nismo imali dobre klimatske uslove, tu i tamo su se pojavljivale pare. Znači, generalno se, to što se očekuje, ja pretpostavljam, ja se slažem sa takvom jednom prognozom, mislim da će teška godina biti, ali ta težina godine ne leži više ni u samim vremenskim klimatskim uslovima, ni u sposobnosti onih koji obrađuju i koji proizvode. Leži u nekim drugim, da kažem, sferama koje sad možda nisu ni bitne u ovom trenutku i mi ne možemo o njima da pričamo. Što se tiče 2011. godine, mi očekujemo da zadržimo
neku prodaju koju smo uvek imali, znači to je neki naš, da kažem, to je neka naša baza, to je neka naša standardna odskočna daska koju mi, u stvari, kao firma Amazone funkcioniše na ovim prostorima. S obzirom da je moja malenkost, da sam ja nadležan za sadašnje, jel te, države bivše Jugoslavije, ja ne posmatram samo Srbiju, nego moram da kažem da posmatram i države u okruženju. Kakav je trend tamo, gospodine Vučković? Pa da vam kažem, mi smo imali ove godine jednu tešku godinu. Međutim, kada pogledamo taj broj komada prodatih mašina Amazone, onda moramo da kažemo da je stvarno napravljen jedan onako veliki pomak što se tiče broja prodatih mašina. Istina, s druge strane, da bi izašli tržištu u susret, mi smo morali da idemo sa nekim, kako to danas kažu, akcijom obaranja cena, znači u smislu snižavanja cena da bi mogli biti konkurentniji drugim proizvođačima i samim tim u stvari je profit ostao veoma mali kod distributera naših. Znate, jer su morali da vidi oni i mi sa nižim cenama, tako da je generalno gledano taj profit smanjen. Očigledno da će se trend nastaviti, da godina neće biti laka, s obzirom da sve počiva na temeljima, da ni tamo nisu definisane strategije šta će u stvari biti za 2, 5 ili 10 godina. Nažalost, mi smo imali ranije jednu plansku privredu koja je to znala, danas to više u zadnjih par godina. Danas ne postoji. 2011. Sa vašeg aspekta poslovanja, akcija će biti, uslove prodaje, svega toga će biti. Znaš kako, Slaviša, za mene je sasvim normalno kada praviš planove da ideš nekim uzlaznim trendom. I to je po meni nekako apsolutno ljudski i ka tome treba težiti. Sigurno, kao što je i Nebojša rekao, puno ometajućih faktora za takav jedan progresivni sistem uvek postoji. Neke možemo zanemariti, neke ne možemo. Mi gledamo da ono što je do nas što bolje organizujemo, da napravimo što boljim i što efikasnijim, da bi imali te neke rezultate u 2011. Ti, kao što znaš i kao što gledalci znaju, naš portfolio je izuzetno jak. Nije lako i jednostavno se opredeliti, znači mi ne krijemo da prodajemo najskuplju mehanizaciju. I na svu sreću imamo tu stvarno opet sreću da nas kvalitet iza svega toga. Kad imate jednog Ostojića, kad imate jednog Viškovića, kad imate neki poput u Kikindi, ipak su to ljudi koje znaju šta je dobro. Ti znaš da je u poljoprivredi krenula apsolutna profesionalizacija. Nema više... Nema improvizacije. Tako je. Znači, za ozbiljnu proizvodnju mi prodajemo ozbiljne mašine. Tako da svi oni koji nameravaju da se profesionalizuju, uvećaju, sigurno razmišljaju delimično i o nabavci naših mašina. E sad, same akcije, sve, znaš kako, što se tiče nekih marketinških stvari, sigurno smo napravili planove, ti znaš da smo mi dosta organizovali, da kažemo, edukativnih poseta, da, i inostranstvu i ovde. Nameravamo i dalje da obučavamo i usavršavamo postojeće korisnike naše mehanizacije. Isto tako planiramo neke akcije, pa krećemo sada već sa nekom akcijom koja je namenjena rasipačima, prskalicama, setvospremačima, manjim traktorima za ovo rano proleće, pa ćemo onda za sajam napraviti opet nešto adekvatno tome i kada dođe jesen, dolazi za ovu tešku mehanizaciju, tako da je nazovemo. Znači, ja, kao što je Nebojša rekao, mi moramo kupcima izlaziti koliko mi možemo, konkurencija postoji, konkurencija isto razmišlja o progresiji kao što i mi razmišljamo, tako da, šta da ti kažem? I mi razmišljamo o konkurenciji. Ne bojimo se ničega. Normalno, da, gospodine Vučkoviću, blagdani su pred nama, sve je pred nama, izvoli, kamera je tvoja. Pa šta da kažem, vi znate da šta može Hadžija da kaže, osim da poželi svima jednu zaista blagoslovenu i lepu godinu, odnosno božićne praznike, novu godinu ovu koja je pred nama, da bude ovako što kaže uspešna, da nam donese ako ništa, barem onda jednu stabilnost na tržištu, znači kako proizvođačima, tako i nama koji ovdje to radimo, funkcionišemo, nešto proizvodimo i doprinosimo nekom opštem, nekoj opštoj slici ove naše poljoprivrede. Eto, to je ono sa moje strane, nadam se da će klima da se koliko toliko ustali, s obzirom da evo vidite kako imamo uslove klimatske svugde poremećene u svetu. Eto, nama Bog dao, pa imamo neko večno proleće, pa neko bude tako, neko ostane, barem što se tiče poljoprivrede, to će biti onako baš što kaže, jedan od preduslova za dobru žetvu i za sve ono što sledi iduće godine. Gospodin Đigurski. Svima zdravlja i sreće, to pre svega. A sve ostalo nekako će samo vreme doneti. Ne rade više u poljoprivredi oni koji su neuki,
pokazalo se ko su pravi, ko nisu, znači samo izabrati partnere kako treba, ja mislim da će u 2011. biti mnogo jasnije nego u prethodnim godinama. Puno sreće, zdravlja vama i vašim porodicama, poslovnih uspeha u 2011. evo u moje i u ime ekipe koja realizuje ovu emisiju.